automobil taj, Rory, on zvezda jedna. Rory, automobil taj. Odluči se, Rory. U Silverhatchu je bio divan dan. Automobili su naporno vežbali. Maxi i Limenko su se trkali po stazi. Hajde, Maxi, napred Limenko, dajte gas, momci, da! Limenko preuzima vodstvo, bravo momče, leti kao munja, ovo je bila neverovatna vožnja! Napred Limenko, sine, daj gas, nastavi tako! Ovo je bilo jako blizu! Lete kao munje! O, da! Maxi mu je umakao za dlaku! Hej, fantastično, pobedio sam, mači kašalj. Wow, čoveče, baš sam se umorio. Bilo je tako uzbudljivo, čestitam vam, obojici. Da, sjajna vožnja. Znate šta, kao nagradu za naporno vežbanje, predlažem da svi idemo negde na izlet danas popodne. Šta kažete? Slažem se, možemo da idemo na izlet, može. Možemo da idemo na izlet u prirodu ili iznenađenje na plažu. U prirodu! Ja kažem plaža. Ne, meni se više dopada priroda. Plaža. Dobro, znači situacija je nerešena. Kako da odlučimo o ovome? Hajde, mislite šta da radimo? Čekajte malo. Jedan auto još nije glasao. Zdravo, društvo! Rory! Šta sam uradio? Ne brini, Rory. Samo traže da odlučiš da li idemo na izlet u prirodu ili na plažu. U prirodu. U prirodu. Plaža. Pa ja mislim... Da. Reci. U prirodu, hajde u prirodu, važi, priroda. Ja mislim... Reci. Priroda, molim te. Ne znam. Rory, molimo te. Ne, dajte dečku malo vremena. Znaš šta, Rory? Razmisli malo i obavesti nas. U prirodu ili na plažu? Pitanje je sad. U prirodu? Ali plaža? Ne znam. Hej, Rory, pozajmit ću ti moj specijalni vosak. Wow, to je baš lepo od tebe, Maxi. Ma nema na čemu. Ali sa ovim voskom izgledat ćeš jako lepo na plaži. Znaš na šta mislim? Hej, Rory, druže, volio bih da uzmeš moj srećni bedž kao poklon. Wow, hvala ti, Limenko. Ali jesi li siguran da je srećan? Često imaš nezgode. Naravno da je srećan. Bez tog bedža bilo bi ih puno više. E pa, baš ti hvala. A sve dajem za svog prijatelja. Posebno ako taj prijatelj izabere prirodu. Možda i nije bila dobra ideja što sam mu poklonio svoj srećni bedž. E pa, spremila sam se za plažu. A ja imam opremu za izlet u prirodu. Da li se Rory odlučio gde ćemo? Još uvek nije siguran. Ovo više nije smešno, nikad nećemo otići. Evo ti krpa koju si tražio, Rory. Idem da nađem. Zdravo, bonjour, Rory. Vidi, mon petit, moj mali druže. Donela sam ti tvoj omiljeni strip. Jesi li odlučio gde idemo?
Hej, Rory, ovo je za tebe. Flaša sveže hladne vode za uživanje na plaži. Prestani da donosiš odluke umjesto Rorija. On želi da idemo u prirodu. Ne, on želi da idemo na plažu. Zar ne, Rory? Dobro, gde idemo? Jesi li odlučio šta ćemo da radimo? Ne. Odustajem. Moja dobra ideja je uništena. O ne, odluči se, molim te. Ko vidi sve ovo? Svi su tako fini prema meni da bi me natjerali da izaberem njihovo omiljeno mjesto za izlet. Čekaj malo. Šta ako ne odlučim gdje da idemo? Tada će nastaviti da budu fini prema meni i davat će mi poklone. Haha, sjajno. Vidi, neko se dobro zabavlja. Svi trču umjesto tebe i donose ti poklone, a? I ja sam se zapravo odlučio, ali im nisam rekao. I zato mi ugađaju. Ali to nije baš pošteno, zar ne? Ne znam, ali je jako zabavno. No. Što je dosta? Dosta je. Rory se poigrava sa nama. Treba da mu održimo lekciju. Jesi li spreman za plažu, Rory? Plažu? Ali još se nisam odlučio. Zakasnio si, Rory, sine. Si se predomislila i glasala za plažu. Sada imamo 3 glasa protiv 1. Plaža je pobedila. Dobro, idemo pre nego što dođe plima. Plažo, evo nas. Daj gas, Pasko. Hej, ništa ne brini. Spasko je na dužnosti. Da, kako god. Hajde, požuri, daj gas. Uskoro će pasti veče. Dobro. Jednako bih izabrao plažu. Igrat ćemo odbojku na plaži. Hajde, ovamo, baci ovamo, dobaci tu loptu. Ovamo, tako je, hajdemo opet, odlično. Odlično. Bravo, imam je. Moja je. Bravo, imam je, odlično. Baci u vazduh, tako je. Mogu li ja da igram? Izvini, Rory. Igramo 2 protiv 2. I nikako ne možemo da se odlučimo ko da ti odstupi mjesto. Ali kada ćete da se odlučite? Ne znam, moglo bi da potraje. Da, ponekad treba jako puno vremena da se odlučiš za nešto. Ljuti ste jer sam toliko odugovlačio sa mojom odlukom, zar ne? Tako je. Upravo si. Uživao sam dok ste svi radili fine stvari za mene. Stvarno mi je žao. Možete li da mi oprostite? Pa, dobro, Rory. Ali nemoj da ti se ponovi. Obećavaš? Obećavam. Hej, Marša, Spasko igru. Sada smo 4 protiv 4. Jedva sam dočekao. Odbojka na plaži je moj fah. Hajdemo svi na igranje. Da, hajdemo. Zaista je bilo zabavno igrati se odbojke na plaži, a jedan igrač je naučio važnu lekciju o donošenju odluka. Odluči se, Rory. Imaš jak udarac. Za Minimax televiziju obradio studio Clarion.